Gospodine načelniče, vi ste upravo rekli ljudima iz Ahamura 1. maj da ste predstavnik vlade Srbije i da je okrug u stvari produžena ruka vlade Srbije. S obzirom da je privatizaciju Ahamure 1. maj vodilo Ministarstvo privrede tadašnje vlade Srbije, nekako je logika da ljudi osim opštine dođu i ovde. Nas interesuje kakve ste razgovore vodili i šta okrug u ovom trenutku može da pomogne 1. maju. Okrug može da pomogne u smislu komunikacije sa našim resornim ministarstvima, u ovom slučaju sa Ministarstvom privrede. Okrug je po tom pitanju učinio još od 23. maja dosta. Odmah posle dva dana smo napisali pismo posle proglašenja stečaja u Sloveniji. Posle toga smo nekoliko puta se obraćali dopisima, umeđu vremenu su se u samom ministarstvu finansija i privrede sastajali radnici i rukovodstvo Ahamure 1. maj, kao i predstavnici opštine Pirot. Ja sam jasno stavio do znanja da bi trebalo u krajnjem slučaju da se postavi pitanje odgovornosti ukoliko ovo ne krene u tom pravcu da se sačuvaju ova radna mesta, veliki broj radnih mesta, da se potegne pitanje odgovornosti, jer u to vreme, to je početak 2012. godine, sa SIEP-om Ministarstvo finansija i uz podršku lokalne samouprave dovelo do privatizacije i radnicima je jasno objašnjeno da je to dobro i o tome se i dan danas govori kao uspešnoj privatizaciji. Svakako da ću u toku dana pokušati ponovo da ostvarim komunikaciju i sa ministrom privrede i sa bilo kojim članom iz njegovog kabineta i da pokušamo da što pre organizujemo novi sastanak. Oni kažu da je već naznačeno preko puta u lokalnoj samoupravi, su im rekli, vama su rekli da su već zakazali mogućnost sastanka u četvrtak, kako sam razumeo, pa ću ja to da eventualno potvrdim ako je moguće danas u komunikaciji sa Ministarstvom privrede tokom prepodneva celo ću pušiti u zove nekoga im takve situacije. I što se tiče ministarstva, ponovo kažem, pretpostavljam da samim tim što još od maja meseca do dan danas garancije i subvencije države nisu povučene, ministarstvo i dalje radi na tome ili već samo na taj način uspeva da ne dođe do stečaja. Sad što se tiče stečajnog upravnika, kakva je situacija, tu ne znam. I da li će se proglasiti i da li je proglašen, to je u narednom periodu treba se vidi da se pokuša da ne dođe do toga. S obzirom da smo pratili događaje, trebalo je da u Ministarstvu privrede bude sastanak sa SID bankom i Sber bankom, to je ta druga varijanta s obzirom da Mojica Lukančić kao prva varijanta već otpada jer ona nema garanciju za kredit. Kažu da još uvijek taj sastanak nije održan i da obe banke za sada menjaju raspoloženje, da više nemaju raspoloženja da uđu u tu varijantu. Koliko ste o tome i to je suština zahteva, koliko sam ja razumeo, da Ministarstvo privrede nastavi da rešava problem. Ja sam razumeo da prošlog četvrtka nisu mogli da se usaglase oko termina i da do dan danas nisu mogli da naprave zajednički sastanak. Upravo tako.